Hajde sad da vidimo, pridružit će vam se Misica, pa ćemo nastaviti pitanje za sve vas. Oduševili ste se imitatorkom Jovane Jeremić prošlog puta, ali se ona pokazala kao Milica Pavlović koja je nestala, a ja sam uspeo da je ulovim i sada ćete vidjeti taj intervju. Uplašili smo se, nije bilo neko vreme, mislili su fanovi nestale, ali Milica je dobrodošla, opet je tu sa nama, nisi se oglašavala, bila si u medijskoj legali. Dobroveče, Ognjene, pre svega tebi. Pa, znaš šta, jesam bila, ali mogu da ti kažem da sam bila na takvoj plaži, tako sam se lepo sunčala, da sam ja rekla, ma sad ću da uživam sa Merakom. Da, tako je baš bilo. Super ti je boja, ali nisi baš ono preplanula. E, pa nisam, pravo da ti kažem, otkriću ti tajnu, to se kod nas na jugu kaže, imaš aristokratski ten, a i malo sam, moram da priznam, jela papaje i to mom tenu lepotu daje. A sad sam se setila, baš kao u onoj mojoj pesmi, baja papaja, baja papaja, usne papagaja. Da, ja sam se baš setila nešto. Sledeće, šta si hteo još? Znam da imaš mnogo, da te sam... Baš kad spomenu papaju, to pretpostavljam zbog toga imaš telo boginja. Kakav ti je temperament? Znala sam da ćeš me i to pitati. Pa evo, mogu slobodno da kažem da sam ja jedna lavica, definitivno. Ali otkriću i gledaocima, umem da budem i ranjen i orao, definitivno da... A si se stvarno isključila iz društvenog života mreže ili si ipak malo pratila društvene mreže? Ja, Ognjene, znala sam da ćeš sa tim pitanjima, uvek ti imaš te neke smicalice. Pa znaš kako, ajde da kažem da sam malo zvirnula, onako da vidim šta se dešava, šta se priča, šta se piše. Ali znaš šta, pravo da ti kažem, kad sam ja pomislila sama sa sobom, čekaj Milice, posle onakvog koncerta, posle onakvog truda i napora, e pa nećeš ga, Milice, nećeš da gledaš ništa, ima da uživaš, baš sam tako rekla sebi. I to si zaslužila. Nedostajala si nam, primetilo se tvoje odsustvo. Čime ćeš nas obradovati? Znala sam da ćeš i to. Ovako, znači, ja toliko radim, toliko sam puna nekih, uvek nekih ideja, projekata. Ne sme mnogo da otkrivam, ali samo ću da otkrijem da ja neću ni spavati. Ne kaže moja pobratimka za džabe, a brede te kad će si odspiješ malo, bukvalno mi to uvek kaže. Milice, mnogo ti hvala. Hvala i tebi. Radujem se svim tim novim stvarima i da te ponovo vidim ovde u studiju. Hvala, Ognjene, vidimo se sigurno sledeći put. Hvala.